Bačka se poti 70 dara pasa. Koliko je? 1-1 prvo. 1-1, kako tebe ne? 1-0, kolo je 1-1. Gdje on sad? A novi balon si, kako? Po igre, što zara? Evo, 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 izlazi, izašla. E, daj mu! Daj ga, ruči ga tu. Pusti ga, breu! Idu, sad će ići. Bravo golmane, bravo golmane! Ovo je onda trčite. Leđa, leđa! Eee! Dobro, bre! Dobro! Dobro, bre, sudi, jeste normalan, bre! Juri, mali, juri! Da si normalan, bre! Čovje ide, Bog te je! A ti pomoćni! Sad gledaš koji kurec! Jedan povredio si igra! Pičkava materina! Kako te bre nije sramota pičko jedna bre? John, John! Igra John! Pa s ti bre, vi ne tučete kure, tu koji vas jebio! Hajde Ervine! Vaki put, vaki put! Tamo sedi, tamo! Diži! Bravo! Bravo! Dobro! Ajde! Ajmo, Beli! Ajde, Emine! Dobro, dobro. Evo, dobro je malo... Evo da put, evo da vrata. Pa i po zemlji utara ga u Francu. Pa ne vidim. Evo da su šero. Pa je sad. Tako je, bre. Vidi, evo. Još jedan! Mamo je... Jače daj to! Okreni malo, okreni na drugu stranu, ej! Ajde! Daj ovamo vi! Ej, bre! Dobro je, dobro je, ajde, ajde, Beli! Idi, idi, šestica, idi! Evo je, evo je! Ovo je pištolj veliki da svija. Da, da, dvije u pičku. Ne! Šta cviraj, bre! Ne sude ti ovo, nije on vidio. On nije vidio. Nije nismo vidio. Pa nije ni ovo vidio. Odande se stane, koliko je njena vidio. Jedan, jedan, evo je! Evo je! Da sviram! Pa pusti nek igraju ljudi, koji ti kurac bre, ej! A domaće smo svoje mi nije zvodi, ja? Pele si nas u biti, mi ćemo biti zadnji. Ko? Pele. Pa vodi. Pa dobro je, neko se biti. Da ti, koji ti kurac, pa pobedit će mi ovaj. Kako ću pobediti? Moram pobediti, ja sam došao po tijem. A jebate kakvi će ti čovjek, ti voli da izgubimo pičko. Jedna zima da nas pobedi, moramo da budemo zajedni. Pa što da budemo zajedni? A zato? Zato je ono oči tako. Ne žije. Niko ne ide, Bog. Vi stoje, Bog. Pa taj ušao da je podmeto nogu, bilo bi gola, vas dvojica gledate. Pa da. Da? Vi se ne znaje. Ne mogu vidjeti što radi. Ko su sremci? Pusti je! Ti igrača, kada ne znam, pa vidio. Zamese 6%. Tako je. Zavrati. Ona nije u pizdu, mače. Samo gledaš koliko je zavrati. Ona je u pizdu. Ovo, ona je u pizdu. Ovo, ona je u pizdu. Diži! Diži! Diži tu zastavicu! Ovo je bravo!
Brada, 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 ne možeš više trčati. Bliže, bliže, dok je tako jako, ne možeš. Gledaj, ti stoji, brada, vidi. Vidi ovo. Polako, polako sam. Evo ga, brada. Dobra, neće zaš. Idi, piš, idi. Idi! Šta si ti dereš tamo? Alo bre! Daj drugu loptu. Idi fito do ovaj. Evo lopta jebe se, stoji tu. A ono kamo? Treba se kamo gledati. Pa je nešto tamo. Sudija preskoči ti oko nešto ne. Mamu je jebe! Pa da! Hvala! Zadnji igrač!
Pa tako se i radi to je. Još guri napred loptu! Da ga pusti da da gol. Ovi to naši ne znaju. Evo, ne mogu. Vidio ovaj tebe stalno su pomoćen gleda. Ti ubija se. Ti ubija se. Da nije u tvoj majica žuto, a? Upisuje se. Da niste mi kolege, a? A kaži meni je zapitan ovaj institut. Pusti dvojku da šutira, bre. Pa ti je funkcionirala kako su. Evo samo uvijek. Evo, ali kombinacija. Vam pameti, što smo tri pičke mati. Njega sad! Ej, sudija naša! Beli. Hajmo, Beli, namesti, hajmo, nema priče. Hajmo, uzmi igrače. Napravi tu odmah faul!
Sad! Ajde! Naša! Bog ti ovaj na dvogle. Pa vidi onog četvrtog, ko biblio da što? Bio je tam četvrt. I on šeta nešto, ne? Oh. Ajmo, Beli, ajmo, stali smo, ajmo, Beli! Ne, ne, gde se? Znači, ne to 18, to je najzbog, zna sve. To nam ne mogu da trče. To ne može, to ne može. Ajde, ajde! Ja vidim. Ko je ušao, ovaj sad? Da, ta će ovaj. Još i zauči. Bravo, bravo, tako je. Leđa, idu. Idi tu, loptu, jebem joj. Da idi, idi, da je. Evo je, evo. Bravo! Ovo nismo imali lopti. Pa šta vas pradaš? Igraju. Daj! Ajmo je, bre. Ti dižeš, jebem. Idu ovo. Pištor, smiri loptu dole i šutiraj, bre! Neću da daš glavu 20 metara, bre! Nije on teo glavu da davi, teo da davi. Ovo je da dobro, ovo! Smiri to, sine, polako i rokaj, bre! Sam si bio, jedu! Idi u 16, padni, bolje te kura, zvora svirat penali! Pa nemaš kome da daš, kad su ovi svi loši naši! Ajde, uro, sve! Mogu da radit lopre šta hoće. Pa i moje, to šta će... Ajde, još jedan, ajde! Na koji strani? Uči malo. Ne! Ovo je si, brat. Igaš! Naš, a! Evo, evo, pištolj, pištolj! Leđa, mali! Polak, polak! Dobra, dobra, ajde ti ševi kako. Tiče, ajde, ajde, ajde. Ne, dižite, pička je materne lopti. Bog te koliko dižu, kurac. Ajde, ajde male, ajde male. Ne! A dižeš ga u zupini ga boje. Da, ne da centrije. Centrira je. Sad kad treba centrira, ne, on ne, kad ne treba on centrira. Izbi. Da, kurac. Ajmo sve, kako je mi, malo, malo. Do noge igraj, cimoci. Šut. Ne! O, pali odatle, mamu joj jebem, koji njebe mate? Ne vredi to, ljudi! A brada i nogu podike. Ajmo, pa ajmo, Beli, do kraja! Evo, evo! Evo, padaj mo. Ajde, ajde, idi, idi! Za taj trener vide desa kako ga trče, on vidi pička u mar, on ne vidi ništa. Šta će izaći? Pazi, rade ovo se! Šta će kura? Treba da meni njega pre nego... Ajde! Evo ga! Isprat, isprat! Ne, vi gotovo je. Menjaj stranu, bre! Evo ti ga, bre, vamo! Au, je! Aj sad! Ulazi! Ajde, evo je! Evo je, ajmo, mali! Ajde! Jebem te, Bože, pa udalji tu loptu, jebo! Da, jebo te, Bog! Ko je to žuno? Pa da se sklone da date, jebo! Da, eto, taj tu. Jebi ga, 16-ka, parkur nije malo, samo levo i desno. Ajde, kod ovo ne bih teo da da, nemojte zahvalati. On je teo efektno preći da šuti. Pa da je udalio pičku me dodo golma. Golma bi spustio jedno. Evo, 10 kuda ovo. Ajde, ajde! Ajde, mali, ti evo. Pa ne možete, težimo lagu. Težimo nam, poveri malo te startive. Uvijek ovo je spola, nemoj da je. Nema ko, šta je? Pa ne, ono špica treba da uvijek. Da ćeš pijen? Kako je si i oni, vidim, pa i oni ne mogu. Vidim da su stali oni, ja sam izdao... Ajmo, Bjeli, nema stajne, nema stajne, igramo! Nema! Pa gurni ga jebo ga ti sedmica, kurac! Pusti ga, pusti ga sam, ne možda to stići. Daša, Daša! Od njega je, bre! Vi
Pa od njega odbio se pisati, mati! Evo te stoji tamo. Pa da, njegovi. Odbio se od njega. Pomaći tu stoji i ne vidim. O pičke ove sudije, evo, je lat pičke? Da. Pa ne znam u guraj, ko je se sekirati? Kako da se sekirati? Pa neće moj spavati. Da, idi. Idi u guraj. Ko mare, pazi, ide na go. Opa. Evo, vidi. Bravo, bravo. Znaš kako bez ovu u kafane? Koga? Idu. Futbalska mafija. Znači ti si ubežan u to, jel? Sad te ući ću ovdje. Ja se uruje sa jom, sa... Ajde! Pa uđi ti mali sad! Opsaj! Opsaj! Sudija, on spava tu pored tebe i ti ne vidiš, ej. Jebo te on. Za dremu i on. Da. Nema lopte. Nema lopte, evo lopta, vidi. Nema nijednog ovdje. Pa nema, šta rade ona dvojica tamo? Šta rade? Evo ide ovaj, ali. Ide, ali sam mogu da protečim, da se uvijem, ali to mogu. Ajde, Bele, ajde! Ako je bre? Ubiti se. Ne, ja nisam. Ko gubi? Oni idu da se pet malo. Pa daj ti kak. Ej, malo peć. Trči nazad sad. Nimo. Radi da vrati kralje. Ja me trči. Brada, ja bila je sedmica. Biti sedmica. Bravo, baš. Evo sad brada opet kasni, vidite. Pa ne, ali sedmica je. Da ide do njega. Sebi zavrlo trči. Levo! Ajde, pisa, ajde, pisa, evo je, evo je, evo je! O, mamo je, kako nije promoš. Znaš, Stefane, brec, odjeli! Dobro je! Šta je dobro, sam primio? Evo ga! Pa ruka, bre! Evo! Sine, pao, bre! Ej, Stefane, odigra danas u pičku, ba? Uvijek odigra. To što god menja. Makedonska, sine, čukira makedonska, bre, pičku! Vidi, kako dao, a Makedonac, a? Iz Prilepa. A, sudija što pičke. Ti ima taj spav pored tebe, jebote on, i ne mašiš, a on uopće ne stoji. Ajmo, Ben, ima vremena, ajmo, igramo, ajmo. Ne moj tako mi čovjek, kako vodi malo jebi. Ne može se povlači, ne može mi dozvoljavati. Sad ga iznervirao, ne idu mnogo, vidiš kako će nas. Skoči, bre. Ej, gdje se kad se završi, kad je ovo ti nešto dođeva? A, ovo je rola u pičku, ne može mu niko ništa, gledaj. Udari ga u pička mu materina. To je dvije kuda. Ovo je kuda, ovo je. Evo, evo, evo! Da, da. Ej. Erwin si promašio na drugu. Sve vi sad pro... Sad ću vam da. Ova ima dugačak korak. Vidiš kako je navalio da te reko. On će dati go vidit. Daj! Idi u pičku, ja pojedem loptu kad taj sad mora. Sad će da vidiš prvi prodor. Nikola! Ajmo, ajmo, kreni malo, ej! Pogledaj malo! Ajde, ajde. Ja dobijam cetak. Evo, da je on došao, znaš. Nikola ide duge lopte. Ako vam Miša Večerinski kaže, ej, što smo dobili kume špica, kaže, znaš. A ja pitam, ide on, kaže, ko ga on to gleda, ja ne znam. To nemoj izgubit, bro. Tu! Dobra, ajde sad. Diži sad dok imaju pitku, mati še. Ne, bre! Tu je tri dana. Tri dana. Ale vredite! Tako zove.
To treba ovo. Ajme, juri, juri, juri! O, Luka! Sad Luka! Isprati ga, isprati ga, isprati! Hajde Luka moram ga dati, Luka! Da ovaj pojede loptu! Šiške mu upaljuje. Hajde Luka, daj da ovaj pojede loptu, je mi. Evo, nije izašlo! Vratila se. Panču mi igre, pa onaj jedan centar po kapu, Radovanović se da. Kajle Pinder, kad on da gol, ja ću pojesti lop. I buk, te imamo mi proti Dinama tamo. Imam se ovaj, samo po isto sam. 2-2. Samo je Zari ovaj suprotan ugao, jebote. 2-2, ej, neodbranjivo, znaš pa. Sela mu, a? Da. I sad tišina, ovaj je čutan. I ok, majte, ovo vidi više nema ni lopte, mi gova. Kad se završila... Kad se završila... Ajde sam, sam, polako! Evo ga, Luka! Pa bok, tijeko počeš još naprijed. Ajde, Luka! Ajde, ajde, ajde! Evoj, evoj, evo! Kad se završava, ja kažem, niđe, tražete lopte, gledajte nama. Šta me tražete? Pa tražete, nema lopte, nema mreža, nema gola, nema ništa. Sve poja, sve poja, daće vam niđe čuće. Kaj ću, majko, ne, ješ nisam. Da čuje se kroz bašto, ti ću koliko nije. Šta ću, kad viće fiđa? No, kad ju tako, fiđa sreće, to se bate. To se bate, ja. Pa ja čuo, kad je počeo, pa došao. A gdje je kiđa, neko kiđa isto vidite. Sad sam crvenica samo. Pita me, s kim je on tiže tu ja? Pa ne znam, kaže, ovaj neću upriva. Moga je odvezo. Opet ciklo. Sve vidite ću sam ga parkirao, ovdje, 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 ti su tamo ovdje tamo. Od ovu iz okolo, ovdje započeno. To sam vi možemo ako damo gol za isto minuta prije. Da, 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 i niko više. A vi kako ide vredno, centar koji? Da ćemo ga, da ćemo. A sad ušao je. Da. Šta da igra celu, tako ne mogu ni da ide. Odigraj, odigraj tu njemu. Da, da, kada smo više i kune što smo dobili sebe. Nije treniraju ovdje. Samo seba, seba, da. Ovdje to nije, on je to prije, ono, znam, primus. Bude noća i mi sad to ime. Ne znam, ne dolaze, bude svijet u redu. Aj, Radonja! Je mali pa grečki prekucati. Njemu se opravo. Dobar, kaži. Njemu se opravo. On je odigrao je dobro. Odigrao je dobro, trčao je dete, bilo te zvrstvo. Vidio ovo. Ne daj mu, ne daj mu, guri ga. Pao, sve petama bog te je. Hajde, hajde, pa gurno te! Dobre! Viri loptu, čovjek. Je li centar pora kako je? Dobrati je, vidi? Čuješ da ga ovaj nije podvočio, ode on. Ti stići? Polako, polako. Odniša, odniša, teretam se! Brzo, brzo! Dajmo bre! Pa jebem je! Au, pištolj, pička, bombarderi nam dalo! Dobro, i skinem! Osmica, brzo! Sigo je bo! Brzo, brzo! Kako je ovo, vidi ovo! Evo ga! Aj, sad pucaj! Bolje da pucaj, da znaš da je bolje da pucaj. Bombarderi mi je, pucaj! Ide, ide, ide! Ište sad ovo! Pazi, prolazi desno, desna noga! Brže, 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 brže igre! Ajmo žuto, aj Beli! Izlazite Beli! Daj Romanu loptu, bre! Pa nek je bio loptu! Pero, pero! Druga! Pero, pero, ajde, pero! A, jeber ti, ja sam promu. Idu! Jeba, čisto loče. Nema snage, bre, da stoji koji ti je kurac, bre!
taj kad ne menja... Pa i ti se po suste, ne možeš više da vičeš. Ajde, vičeš! Ajde, si promukao, možeš. Pa mogu bi menjati trojku, dva, ko da uđe? Pa mogu menjati sve, jebi ga. Prvo pol vreme izradimo, drugo nikako, jebi. Šta se kira? Evo je desetka, evo. Vidiš taj desetka, ima li to? Ti su je bliže klupi da primi savjet. Sve prema klupi da primi savjet. Ovići, probajte dalje, ovaj. Da. Sredinu izađi, ne. Izađi, desetka brže, malo bre. Desetka brže? Evo za ovo, da idemo. Evo. Niko da je, niko. Pa na lupaj čamare tu je. Izudaraj čamare, bre! Niko, Bog, Bože, idu petke, i sedmica, i desetka, i... Oni treniraj treneru, jebo i... Menjaj treneru! Menjaj trenera, da. Tako da promenu trenera, spasio bi se. On bi se spasio. Dunav bi se spasio. Dunav bi se spasio, ti promatra. Pa treniraj tu, Bog te jebo, i nemaj snage da odaj drugu polu vreme. Dobar gol, i taj gol. Uuu, deset, kada možda trči u pičku mačku. Idu sa stoje, vič. Udario, na. Znaš, dobro. Šta je pao? Ma, vale, dobro. Znaš, udario, Boban je li. Boban je opas. Udario vam Boga u pičku, pa dio vam je snaga, ali vi trenirate ili ne trenirate. U prvu prvu vreme skuda igramo dobro, pa je. Ma ja, učeni. Niko nas ne pometa, nek ja učen. U drugu prvu vreme kad izad ljudi se pitaje što ta ekipa, šta je to? Ja učen, ja učen, onaj dečko, bre. Ja vodu. Ja učen, sam učen, ja učen. Na Boga, Gorman, u Bobrege. Doktore! A, u, hoće da umre da doktor dođe. Ja, pa doktoru treba doktoru. Nema li da vidiš ti ekipu da se to rastoči, da pritisne nebo? E, blito je, nema to vidiš tako. To oni bore, pa to bore se. Ne znaju. Da ne znaju, a bore se. Pa dobro, bore se. Boje nego neki ima. Bore se koliko znaju i to. Pa to tako. Ne moraju da trčimo. Jako ovaj deč ušao, svi da treba da igra još jedan pas. Da, ovaj centar. Ovaj centar, da. Ne tu niko. Puno smo opasniji. Odorni. Znaš kako im je ovo sad? Sportska hala Bajin. Eno trojica. Eno trojica mi je. Rekao se, ako ne bude zvala sportska hala Bajin, najbolji. Kod Bajiru? Ne, Bajin, sad. Ko čaj? Jeste Bajin. Ja mene se zove Klašnja živa. Ja se neće krivi. Vrču, ja se zove Klašnja živa. Hoće, da ja sam najstariji u kada. Pa da. Ja se zove Klašnja živa. U Zagradi Buki. Pa da, u Zagradi Buki. Ne, pa Buki je Buki. Daj, menjaj tu desetku, bre! Ja kažem, prvi dan mi sečemo grupce, a drugi dan onda kad ovi dođu ovi velikani. Nek se voli, ja nikak. Evo, gola. Ne, tu je! Ne, je bo, tolo, kada... Izbaci loptu! Pa šta će kurati? Ljuče goje. Bravo, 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 bravo! Ajde, ajde! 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 Ajde, koja, koja! Koja! Idemo, idemo! Evo je, evo je! Evo je, evo je! Ajde, desetka! Jeeeer! Čeka, pola sata. Probaj, Stefane! Pa šut nije mali, jebe mi je neke... Diži! Tomaši u pičku, ma šutnije! I sve! Peta! Au, peto! Evo gola! Evo gola! Nema to ništa. Pazi! Evo, hop! Ovo bi bio. Pa šta ti petom igraš, bre, šta radiš ti, to čista situacija, za četvira? Treba je ranije napolje! Evo je na petom, ne može da četvira loptu, čista loptu. Da. On dribla petom. Njemu je duša u nosu. Ko izlađe, kaže, ne mogu više pošteno i pičku mačku. I peta je vođa. Odi pištao sad. Ti ide, pa šta je? A jedine koji može protrči.
Koga da prosječi? Pa nije mogao sa 2 metra šutne lopte, ne znam. Ova deca sad ima da trče bar. Ni ovi, niko to ne zna. Centar hoće sad da go, pa sad će centar popraviti. Pa šta samo tu ne kliči napred, jer moram da ga čuje. Koga da ga čuje? Koga da čuje? Njega? Nije lopte, lopte, tu, pa ide kure. Pa Stefan njega desno pije. Nije to sve, to je drugo. Ja na Stefan. Daj sad ušao malo. Ne, loga, pa što ne centriraju tu loga? Vidu ovo. Vidu ovo. Pijetku, mati, uvau. Ovaj sad ušao i tera uvau. A sto muke, ej, a sto muke. Kantao je. A buke. Daj nas idemo, prošli put odi. Jel, kume, a nema kume miša? Nema, da ne sazio. Ja? On već bere. Tih miće. Sigle da radiš, miša, ne ideš tamo. Niko se iniše, ne ideš. Ti su penzije, gledaj ove kure. Daj da radiš, znaš. Vidio tako nešto ti prevezem, dovezem, nosim seme i... Pa dobro, to samo kako da voziš traktor ide. Ne. Kola. Kola. Da? Kola. Kola. Ja sam u sema, ja sam doručao. Pa je, tamo još nisam dobio. Pa dobro. Ovo je Stefan. Pa daj, verte, što sam. Vička je dan. Da. Posle majka. Posle majka. Ajmo, Beli, ajmo stavimo. Ajmo, kontra je, dajte. Sati malo. Ajmo, igramo, Beli. Nema stajanja, bre, priđi, priđi! Do, poče! Ljudi izađu u ti 16. Izađu, ne mogu daj, bre. Vidio ovo, brži, iđimo. Trojica, trojica, ni trojica na jednog. Jednog, i oni prođe, vrati, povrati. Tu vidio! I sam vam uzimaj ovo što. Ovo su to što. Priđi, priđi, priđi! Nije 20. Nije 20. Nije 20. To ko ima 65 ili 63. Daj, daj, daj mu! Idi golmane, sam svičku vatru, ovdje od toga nema ništa. Jebo mate, golman nek istrči, nek završi. Vidi, 16 bukte. Mora ući. Mora ući, jebe me mama, niko da izbije. 15 minuta, ono 16 metara stoje, jebe vas usta. Niko da izađe. Tako. Bio celo vreme, jebo te. Mi ćete pošle osekirati. Peći to ušao, da? Ne možete, brate, vrti da se 15 minuta tu moraju dati dvo. Pa niko ne prati. Mora jedna ući. Ja mislim da ovaj je tri pomoć. Nije maha. Ja mislim. Ne mislim maha ušte. I da ga ovaj sam špicom. Jebi ga kad spavate u odmane špicom u vatra. I stalno se branite, kao da smo gosti. Vas pet jebi ga dobijete go bre, idite kurac, idite i futbol bre. Pa niko za čače lopte, to je što... Šutni je u aut, jebe me, ja da jebem. Pa jedno da se jedno što izgleda. Nije što ne sam pao. I centar što šta kujka, nemate pojma za taj desni. Ovo je samo saginje i padne. Ja ga ne bih sad pustio. Makar igra sa 10 igrača, ja njega ne bih pustio. Ajde golman, izađi, bravo majster, ajde. Pomozi mu. Sad je govan ušao, dao je njima. Kurnimo, ajde, nemoj vuci bez jezda. Da su čopari. A malo razmišljajte kad šutnete tu loptu, bez jezda šutnete. Da se reši, tuci je mi. Da se reši. Da dobijem još jedan kuki. Ajde, pađe, uzmem. Nije naš, da je uzmem. Sada uzmem. Bravo, sva!
Gdje vidiš se mokro? Čedi pičku maču, Boris, da gaj izgleda. Tolke šanse ti ima, ej. Ima si šanse u pičku. Evo najbolje, to je gledano tako, najbolje što gledano. Nisu bolji gledano. Jedna dva gola, da. A mi imam te šanse to postati gole. Ovdje mogu da potrefe gol, putiraju golmane. Zajedni da budemo, ja vam budemo zajedni. Isti kurac, gdje zajedni bio predijel u pičku, ne. Nima veze, nisu ovi tispali. Bio zajedni da bio predijel. To nije važno, nego... Nije važno, Diđo je bilo ako gubi stalno do kurca. Evo, znači ćemo... Daj mu odmah, pre! Evo je! Ajde! Ima da jede flopcu sad. Ima da jede. Vamo na vreme, po zemlji i gotovo. Ako Luka, Boga ti. Šta je sad, a? Ide Luka. Pa evo, 15 minuta se tamo vrte, moraju da prime. Tomaš, spremi mu jednu loptu. Ajmo, bebe, ajmo, bebe. Nema stanja. Neku pohabanu da lakše žvaće. Ima šolije, dobro je šolije. Da bude slana. Da možda pije posle Coca-Cola. Golman, golman. Gol, gol, gol. Ne u sredinu, majku, gol, gol, jebe. Ne u sredinu, ne vraćam. Beško date, gurni je u pić. Ajde, ajde, ben, ajde, ben. U opšaj duši. Bravo, bravo. Ajde. Ide Luka. Bio je opšaj duši. A, ga je Luka zabio. A, ide Luka. Ovo mi da znaje. Školski primjer. Sutra ću ti doneti, imam ja tamo jednu malu gumenu da žvačiš. Znaš, imam kuće onu malu. Ajmo, Bjeli, nema sustane. Ajmo, čvrste zubu. Ajde, još jedan. Evo je, evo je, evo je. Samo ko? Ovaj sedmica nikako nije tipa lopu. Ne. Ovaj sedmica nikako uša nije tipa lopu. Tu, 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 tu. Šta je bilo jebete usta za tebe? Pa nisu oni domaćini, ej! Ne smije da ga pipne, bog te jebe. Daj, stintiš jebo i ti bre! Jove! Ajde, ajde Beli! Ima vremena! Ako ne bude svira do kraja! Moraš to dužiti. Ajde, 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 tu lopu. Ajde, ajde, komata se moli, brej. Put bi, dođe. Evo je, evo je, mali. Bravo, evo je. Idi, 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 brej. Ode Luka. Idi, pucaj, brej, sam. Nemoj. Dobro je. A kako dobro tu je? Da, dobro je. Pa imao je bolje rešenje. Pa, aj, pravno. Ovo je Luka, Luka. Uće još jedan, brej. Ovo je Luka, da. Ne šutira, neće ga ni dati. Znaša, ha? Sad, sad, tu! Njega, njega! Tu! O, 13. Bilo će Borska, teža dvena. Evo ga, privićam. Pa jebemo, mate. Ova svira, sunce. Evo! A, dobro, čuj. Čuti, dobro je da smo dali. Dajde, Luka, daj ga još. Da još jednu loptu ovaj pojede. Nije problem, Mari, pa ovaj dode, pička u mozdenu. Lopti se noj banovci. Koji sad leži? I ne igre, jel? Pavlović, jel? Pa da. Da ti ono goći vrst. Da, da. A, moj, Stefan ima i snage, vata i grčevi. O, Stefan je nagoli. Ne, pa moraju da smršaju. Stefan je danas pretrčao crava. Pazi, pazi ovog iza. Pa je svirao mami svojoj. Pičku da sviraš, jebem te u oko. Pa dio, zato što on podina pogrešio. Ovaj pogrešio skočat. Čudne loptu u auč, čistu loptu, čudne u auč. A sto puta je pogrešio. A pa ja i ti ne dobijem po pičke. Od koga? Od osudila. Bože, koji su sudija, pa to su govna, pa oni se prodaju za 2 evra, idi u pičku. Sabra im dao one gune, cipele u krupkom su da, od balača one, papirne. Bravo, govnare! A što je ovo sudija? O, faul sudija, pička ti materina! Daj mu kartu, bre!
Opet je na leži. Opet daš leži. Ovo je mali leži. Pa opet ovo je, Stefan. Stefan. Šta je moje? Skino gaće, Bog teo toga i čemu što dole. Evo je! Prebaci, prebaci! Ej! Pa svire nešto, mamo! Alo bre, sudija, tak si dobra! Ajmo četvorka, ajmo četvorka igrane! Bog teba, kako ovo mogu biti Nikola? Ajde, ja znam. Koga prezidu? Ne, dva minuta, tri minuta. Ništa. Dobro, pusti, ajde. Pa šta radiš ti, sudija, koga zemaš ti, bre? E, gledano sad, sad će se cvije. O nek svira komu jebe mate, više. Evo je, evo je, evo je! Koč! Jaš! Koč! Bacajao si mi! Ajmo trojka, ajmo trojka. Bravo, bravo! Evo je, ajmo, Mari! Pa ne ide pred na ovaj, ide sad pred sve. Priđi, priđi tu! Sviri sam. Sad ću! Da daj svire, bre! Pa fao, bre, ej! Vidio, i onaj mali, 14-ka. Ništa bol te jebos. Udara u njegu. Ajmo, ajde se. Evo Luka! Luka! O, mamo moj, jeben. Leđa! Leđa! Ajmo, ajmo, još jedan napad, šut ja. Šut ja, šutiraj! Šutiraj kojeg jebe. Ne! Dobro. Evo ga! Ajde! Šut, ajde, sira! Ajde, govore! Šut, ajde, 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 dobro! Penal! Pa penal bre, siraj bre! Pokri, pokri igrača! Penal, sudija! Luka je sudija skočio na golmana. Luka skočio na golmana, na loptu. Ne boji se. Znao je da je brži. I dane! Out, out! Evo je naša, naša, naša! Šuti u aut, u aut. Oooo, to tvorka je vok da jeba kao balvan si. Kao balvan. Evo ga. Je, ali imamo sreće. Bore zame. Liš, liš, liš. Sve okolo, sve okolo. Ovo će koga da ti ga bekliči. Sad će ovdje svirati, a? Ono je svirali, idem. Četvorka je drvoseta. Čisto žao da ne pobedimo, niđo. Ove, ja? Imali smo jebiga. Znači da smo dali ona dva gola, kurac. Ma jedan bar od ona dva, ono su čisti gola. Ajde, Luka! Ao, pička je mater. Ao, bate, sve ti mila čuka. Sve od tva. Daj sad svi, daj sad, zadnji svi, ovak pička mora. Kako može zadnji bre, jebote, lebar, ej! Šta stoje kod zloke dvojka? Priđi, priđi, graču bre! Ja mislim da bolj da svira kraj. Bolje, Evo ga. Bravo, Gormane! Avo, bravo. Avo, sad je Gorman. Da, ovaj Gorman nije... Bilo je 10 puta. Lal mu vera. No, dobro, dobro. Ovo bi samo svirnula pod prečku. Kao juče ovaj Petrović. Možda bi bila prečka, je. Pa, bila prečka, kure. Ta bi lizala. Uzmi ljude! Bravo, bravo, bravo. Sad ćemo mi kontra. Samo sad da protrči nek tam, ajde. Vela svira kura. Ne biga kura. Sudija! Pustite čovjeka da sudi, bre. Opšaj tamo! Goman je tam. Goman je bok sudi. E, sad smo završili. Ne, samo ćemo u vreme. Svi kako ne treba da se igra. Svira sam, a? Jedno to. Vidio kako ne treba da se igra. Pa, da vidio. Od vremena ti jedno da kako se tako ne treba. Pa šta ga grdiš, popač? Što nije boksovo, nije imao frizbiju. Nije kriv golom, pa ne možemo, da odranio bolom. Odranio je dobro, odranio je dobro, ovo treba boksovo. Jebi, upatiš, jaka lopta, jebi je boksovo. Jebi je mamu ja. Ume sad. Ko te dobro ode pička ti na to? Udijaj, daj, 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 daj,
i materina. Da, ne, jebam ga, jebam te. Kako je notar, ima...